Razgovaramo sa profesorom prava, gospodinom Dejanom Mirovićem. Gospodine profesore, danas se desilo jedno čudo na Sretenje 2003. godine koje preklinjemo i čekamo i sve činimo da do njega dođe, da konačno za naših života, a prošlo je dosta godina, imamo predstavnike ne birane od Londona, Vašingtona, podmetane od službi iz Beograda i slične, nego to jezgro koje se kristalisalo u spremnosti da potpiše optužnicu za kršenje Ustava, odnosno po osnovu potpisivanja Briselskog Vašingtonskog sporazuma za kršenje Ustava, odnosno za izdaju i veleizdaju. Vaša malenkost, kako vi volite kažete, mi bismo rekli vaša velikost, gospođa Dragana Trivković, Marko Jakšić je bio ovde, Milo Lompar, Kosta Čavoški je sastavio. To je jezgro, vi nas vodite, vi nas predstavljajte. Mi konačno, hvala Bogu, možemo da razlikujemo smutljivce od istinskih narodnih vođa, što ste vi, po tome što oni prete i preklinju, nemoj da gospodin predsednik potpiše dokument koji u budućnosti bi omogućio njima ulazak u Ujedinjene nacije, a žmure pred ovim što ste u knjizi razotkrili. Briselski sporazum tačka 14 odobrio im je ulazak u Evropsku uniju i to tako da za proizvoljne uslove mi se još obavezujemo da im nećemo praviti prepreku. To čudo se desilo. Hoćemo li održati to jezgro da nas predvodite? Znate kako, ovde je došlo do zamene teza. Ispostavilo se navodno da mi kršimo Ustav, kršimo zakone zato što tražimo da se Ustav i zakoni poštuju. To je stvarno kao neka komedija zabune, nažalost ovo nije komedija nego tragikomedija. Apsolutno ničega ovoga ne bi bilo da on netransparentno pregovara, ne poštuje zakon o zaključivanju međunarodnih ugovora, zakon o spoljnim poslovima, Ustav, član 123 Republike Srbije i ne znam uopšte, niko nije video ovde u ovoj zgradi francusko-nemački plan. Apsolutno, to su karakteristike državnog udara. Znate, kralj Milan kada je 1894. izveo državni udar, nije bilo ni vojske ni policije na ulicama, ali je jednostavno suspendovao Ustav, suspendovao je sve institucije i mi gledamo ponovo to. Kako će se ovo završiti? Apsolutno neće dobro, ni za koga. Zašto? Zato što kada se izmestite iz institucija, kada ne poštujete zakone, onda se neće zaustaviti na Kosovu i Metohiji. Znate, onda sledeći korak će biti ako između ličnog interesa Aleksandra Vučića i opšteg interesa ponovo se bude birao lični, onda neka se spreme Smederevo, Šabac, Valjevo, Vojvodina, Rio Tinto, šta god. O tome ja apsolutno mislim da je ovo jedan put vrlo opasan i ova propaganda kako mi navodno kršimo Ustav, državni udar, hapšenje ovih momaka koji apsolutno ništa nisu krivično uradili je prosto jedna vrsta propagande koju uči Tony Blair. Znate, ja sam prijavio taj skup u skladu sa zakonom, valjda bi logično bilo da mene uhapse, evo te. Oni hapse nekoga u Vojvodini, čovjeka koji je otišao u lov i tako. Užas, nikad ovako bilo nije ni za vreme Tita. Gospodine profesore, Aleksandar Vučić je zgazio svuda srpsko ime gde god je mogao, gde god ga se dočepao, a srpskim je nazvao 3 antisrpske pojave. Dakle, Srpska napredna stranka, Srpska lista i Zajednica srpskih opština. To je sve troje antisrpsko, razume se, to je Zajednica antisrpskih opština. Prvom tačkom je definisano kao asocijacija općina u kojima Srbi čine većinu populaciju, na što skrećete pažnju u knjizi vašoj. I 4. tačkom to mora biti u skladu sa onim što UČK i NATO okupatori zovu kosovskim zakonima. Znači, to je naša mogućnost da budemo izdajnici sopstvene otadžbine, da budemo deo okupatorske sile. To je Zajednica antisrpskih opština. Da li smo mogli da zahtevamo, konstatujemo, ne samo da nećemo tu Zajednicu antisrpskih opština, nego da je kompletno Briselski i Vašingtonski sporazum i oni ostali koje pominjete, iza toga koji su usledili, da su veleizdaja, da su zločinački, da su zato sa našeg stanovišta ništavni i nevažeći i da zahtevamo poništavanje tih sporazuma. Znate kako, evo, ovde preko puta Ustavni sud ispostavilo se da u Srbiji, koja je stara evropska država, imala je pravnike poput Slobodana Jovanovića, nemate jednog sudije
koji će reći da je apsolutno i briselski i vašingtonski i ovaj, kako se zove, francusko-nemački plan protivustavni. A o ZSO da ne govorimo, koje je ispod nivoa lokalne samouprave. S druge strane, u takozvanom Kosovu, u Prištini secesionisti odbacuju ZSO jer nije u skladu sa njihovim ustavom. To je neviđena sramota, neviđeno kršenje zakona i ponižavanje i pravne struke i uopšte društva u Srbiji. Znate, 74. kada je donet onaj sramni ustav na pravnom fakultetu, ovde je bilo 10 profesora koji su se pobunili, sada nemamo ni toliko. Dakle, pokazalo se da je korupcija, karijerizam, ne znam kako drugačije to da nazovem, jače čak i od komunističke represije i to će verovatno istoričari jednog dana morati da proučavaju i da nam objasne kako je to bilo moguće u 21. veku. Da li bi moglo ovoj tužbi koju ste podigli, ako se nema, pre 3 godine, Jeste. da li bi moglo da se otvori i mogućnost ta da ne samo za ovaj svetosavski takozvani proglas, gde mi tražimo od njega da on u budućnosti ne potpiše izjavu, odnosno izdaju, nego da mi se pridružimo i skrećemo svojim potpisom i podrškom pažnju na tu optužnicu koju ste podigli. Dakle, da se otvori mogućnost narodu i ovo, svi ovi koji se nisu usudili da vam se priključe tad kad su mogli, potpisujući optužnicu, da se mi priključimo potpisivanjem svojim podršci za to podizanje optužnice, da bi se skrenula pažnja na to. Apsolutno možemo da podnesemo novu krivičnu prijavu jer ona, kažem, prekršuje Ustav, prekršuje zakon o zaključivanju međunarodnih ugovora, zakon o vođenju spoljnih poslova i jednostavno je doveo do toga da mi ne znamo u ovom najvišem zakonodavnom domu o čemu se pregovara. To je neverovatno. On je došao ovde i govorio je o francusko-nemačkom planu koji nije doneo. To je za mene kao pravnika, kao običnog čoveka, šokantno. Kako je moguće da se razgovara o nečemu što odlučuje o 15% naše teritorije, o ustavnoj celovitosti, a niko nije to video, jer je tajna. A nije tajna kada pregovara. Neverovatno. Što nema pravo po Ustavu. Da, u Ustavu po članu 123 Gospodine profesor, da li mi možemo da konstatujemo ovakvu stvar? On je 95. godine sa govornice u Skupštini Srbije pretio da bi pobio 100 muslimana za jednog Srbina, da bi se ta zločinačka rečenica pripisala nama. Dakle, da konstatujemo da je to zločinačka rečenica, da to nije mogao da izgovori niti Srbin, niti pravoslavni, niti predsednik i da mi konstatujemo ti nisi naš predsednik. I da konstatujemo još jednu stvar. Hag anglo-američki je ubio onoga koji je na Kosovu polju rekao neka živi bratstvo među narodima, Slobodana Miloševića, a ovaj koji je pretio da bi u naše ime, kaljajući naše ime, proklinjući naše ime, da ubija 100 muslimana za jednoga, taj je anglo-amerikancima divan. Dakle, da konstatujemo da takav čovek nije naš, nego je njihov. I da zapravo, dakle, da apsolutno ne može da bude ni naš predsednik. Da konstatujemo da nije naš predsednik. I da sumarno, pošto je, ako se ne varam, i Ustavni sud počinio veleizdaju oglasivši se nenadležnim za potpisivanje briselskih sporazuma koji su veleizdajnički. Tako je. Dakle, da mi konstatujemo da pripada bistrim, osvešćenim ljudima, da pripada i pravo na narodno hapšenje narodu ustavobraniteljskom. Da li postoji ta institucija narodnog hapšenja? Znate kako... Jer šta je sledeće? Evo, da završimo. Šta je ovde bitno? Amerikanci i Hill, koji je pravi predsjednik Srbije, oni traže nekoga ko je ucenjen, da li Hagom, da li tim izjavama, da li kriminalom ili bilo čime, apsolutno, to su ljudi koji su podložni manipulaciji i, nažalost, imamo apsolutno činjenicu da je lični interes stavljen iznad opšteg. I to vam sve objašnjava. Znate, neko ko se boji Haga, ko se boji otvaranja nekakvih dosija, on će uraditi sve da ostane na vlasti. Možemo li, molim vas, gospodine profesore, i da pozovemo sinod Srpske pravoslavne crkve da orden Svetoga Save oduzme počiniteljima veleizdaje i da naprosto konstatujemo, mi ne možemo da ih poštujemo više nego što su oni poštovali Svetog Savu kad su ga veleizdajnicima okačili o grudi. Apsolutno se slažem i to bi bio pravi korak, ali više nema mitropolita Amfilohije i ljudi koji bi to smeli da urade. Ovaj sinod sada, sabor, bolje ne govorim njima ništa. Zahvaljujem. Hvala, gospodine profesore. Vi ste narodni predstavnik i vođa, nastavite na mnoga ljeta, pa će biti slobode. Dakle, to je bilo pred Skupštinom Srbije.
Srećno, braco, pa da Bog da štitili dostojnog. A sad mi idemo ovamo jednog dana.